It's Britney, bitch. I'm back. Veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da igramo Brawl Stars i se vi ste mi pisali u komentarima na mojim starim videima da jedva čekate ovako nešto. Ja sam odlučila da vas malo iznenadim i nije prva aprilska šala, ali mislim da će vam se svidjeti. Ja sam odigrala kao warm-up, tako da posle toliko godina konačno igram Brawl Stars i mislim da će ovo biti ekstremno, ekstremno zanimljivo. Tako da, ja sam se malo zagrejala, malo sam htjela da vidim šta se ovdje dešava i nisam u suštini nešto pretjerano igrala, u smislu imam 9500 trofeja i ja ne mogu da skapiram koliko je ovo sve izmenjeno i ne mogu da se snađem. Znači, od brolera ima 77 brolera, ja ih imam ukupno 29. Znači, nadam se da ću uskoro uspjeti da sključam ostale jer ja bukvalno ne znam kako ovo sve funkcioniše sada, koliko su to izmenjale i sve, ali nadam se stvarno da ću se snaći. Želim da... O, ima i novi eventovi! Jej! Ja nisam htjela da igram neki drugi event jer ne znam kako funkcioniše išta osim ovog solo showdowna, tako da ćemo sada da odigramo zajedno solo showdown i molim vas da mi neko u komentarima objasni čemu je fora sa ovim Baby Shark. Znači, čemu je fora sa Baby Shark? Ništa mi nije jasno. Vidim da svi igraju sa nekim novim brawlerima koje ja nikad u životu vidjela nisam i bukvalno... Okej. Ostao mu je... O, ne, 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 ne. Ne, ne, ne. Okej, pokupila sam ovo, zašto nije htjela da mi se ubije ovaj, okej. Ja bukvalno sam skapirala kako što funkcioniše, samo što... mislim, nisam igrala dugo i onda sam prosto... Ajde, ajde, rokni ga to. To... Sad imam gomilo, gomilo parica. Ajde, rokni ga. To, pobedila sam. Nisam još uvijek skapirala kako da otključam sve ostale brawlere i šta ti ja znam, ali nadam se da će biti zanimljivo i da ćemo skapirati kako šta funkcioniše u smislu nekih mojih starih brawlera, da se podsjetimo kako oni izgledaju i da mi objasnite u komentarima kako da otključam novog brawlera. Evo ja sad, na primjer, igram ovog. Kakvi su ovo sad znaci iznad, ljudi? Kakvi su ovo dijamanti? Pretpostavljam da je to kao... Kao što je u... Ne, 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 ne. O, jeez. Ne, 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 ja želim... Ova ima baš veliki range! Ne, ne! O, Bože, idim ja da jurim na ovo. Bolje ja da jurim ovo nego da mene on juri tu. Čekaj, ovdje da pokupim ja svoju snagu. Ovako, lepo da imam više snage. Ne! To! Okej, pokupila sam! Znači, ovo je bilo interesantno. Znači, ovo ima jako veliki range, ali... Ja ne mogu nikoga da pogodim. Uuu, nice, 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 nice. No, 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 ne želim da me neko ubije. Ne želim da me neko ubije. Molim te. Ne. Ne. Znači, nas troje samo ostalo. Šta, sad ćemo da se krijemo svi tu. Vidi ovog, ovaj će da me ubije. Nema šanse da budem prva pored ovog. Gdje je onaj drugi mali? Pobedim. Da ću ovog bar da pobedim. Ali ništa od toga. Ništa od toga nije važno. Ništa više nije važno. Okej. Dobila se još neke experience, šta god. Šta je ovo? Rare, rare, rare. Super rare, epic. Coins sam dobila. Okej. Okej. Čekaj, da promenim brawlera. Hajde da stavim ovog.
Ajde da stavimo ovog rolera. Možda će mi dati više sreće da odigram ovo kako treba. Zato što, ono, ovako, ja sam ođe, dobro, ja sam jedina koji je ovaj bull što god da je. On ima mali range koliko sam ja skapirala, ali dobro. Ima snage, što je bitno. Ne! Ja sam sad tek skapirala da ja mogu da aimujem kada... Ah! Ja sam bila odustala! Ja sam bila odustala! Ne, što je sad ono, ljudi moji? O, ne! Ponovo! Ne! Ja sam kreten bila odustala! Ja ne mogu da verujem da sam ja bila odustala. Čekaj, ajde da odigramo lepo kako treba po ljudi. Jer ne mogu da verujem da sam ja bila odustala tako lako. Čekaj, me neko sačeka između. O ne. Znači ja sam zaboravila da ja mogu... Ja sam kreteno odustala. Bože, gospode. Ovi se tamo rokaju, ja bih želela da ubijem i jednog i drugog. Ne! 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 Obomaću! Sad sam još gora! Zato što sam realno sam pomislila kako, jao, meni ovo super ide, podsjetila sam se Brawl Starsa, ima sada da pokidam i onda sam na kraju failovala epski, bukvalno sam epski failovala. Znači, ajde, igramo još jednu i to je to. To je to za sada. Šta bude, to će biti, ja se neću promeniti. Okej, ja nikako da skapiram da ja mogu da aimujem gde želim. Znači, ja mogu da aimujem. Kakve su ovo? Na robotići? Ne, ljudi, u pomoć! Okej. Ne! Moram malo da se healujem. Ne! Okej, showdown. O, ovaj može i po... Čekaj, showdown, ima nas dvoje samo. Dobro, drugo mjesto, povratila sam se, ljudi moji. Vratila sam svoju staru slavu. Šalim se. U svakom slučaju, da, ljudi, to je to, mogla bih da napravim klan, to ne bi bilo loše, mislim da bi nam bilo svima zabavno, pišite mi u komentarima da li vam se dopada ovaj video. Ukoliko vam se dopada, obavezno ostavite like, zapratite me na Instagramu, na Facebooku, na TikToku, što god da koristite. I ako vam se dopada, mogla bih malo aktivnije da krenem da snimam, malo old school YouTube-a. Hvala vam srano, hvala vam mnogo na gledanju, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.